Pa jesam bila zaljubljena. I po prirodi sam jako stidljiva i čak mi se dešavalo mnogo puta da ja toj osobi ne pokažem da sam zaljubljena, već ono što uradim i što me jako, mislim, nerviralo u tim nekim mojim mladim godinama je to što sam ja od tih muškaraca bežala. I nisam se javljala na telefon i nisam odgovarala i time njima davala do znanja da stvari nisam zainteresovana, tačnije. Ja bi se samo postidela i smatrala da ne, ja ne treba u to da se upustim, ne znam zašto, ne znam zbog čega se to dešavalo tada, ali eto da, i mislim da je mnogo više bilo tih slučajeva gde jesam bila zaljubljena, gde taj muškarac to nije znao, nego onih gde je došlo do nekog otvorenog flerta.